Eh, nekad se znao red. Još je Andrić napisao da će žene uvek da vam traže neku grešku, osim ako niste teška baraba. E, onda će da vam traže dobre strane. Nadam se da se razumemo. E, ako se na Andriću ne razumemo, onda nemamo šta da pričam. E, pa živjeli i barabe i barabice moje. I samo za one prave, ako se razumemo.